Bravo, Jaja. Skoro! Jebe, moja da se vrata odpravo. Jaja, pa ti si gibčna. Gibčna. Kupuje. Je pa Jaja. Bravo, Mici. Gibčna. Ja, ti si zakon. Zakon ti si. Ja, Zdaj pet. Ja sam isto žečna. Daj pošli Ani poruku, ko ne mora da ti kao dade Marko. Coca-Cola. Molim te, jer ja nemam denar. Neće smo dobili nagradu. Dobili ste... Putovanje! Zagreb! Daj ne snimati, kao što sam.